Ceo dan u Beogradu rominja neka rano jesenja kiša. Da li konačno ulazimo u zimu? Pitanje je za moju koleginicu Biljanu Vraneš. Dobroveče, Biljana, hvala ti što si došla u Beogradsku hroniku. Ana, ti si znala možda i više od mene ili pre nego ja da se zima sprema. Da, upravo ova kiša i naredni dani biće gotovo prolećni. Čak u subotu temperatura i viša nego danas, jer će sa Mediterana stizati veoma topao vazduh. Ali tamo se zakuvava. Dakle, nastaje ciklon koji će biti presudan za vreme naredne sedmice u našoj zemlji. Dakle, on će već u nedelju nekim prvo severnim i zapadnim predelima zemlje doneti snežne padavine u večernjim satima, a recimo u ponedeljak ujutru i Beograd će biti u pravom zimskom ruhu. Očekuje se centimetar dva snega i tokom dana, dakle u ponedeljak, sneg će provejavati ne više od 7-8 centimetara belog pokrivača. E sad da te pitam, portali već najavljuju i kataklizmu i do sad neviđenu zimu. Jel nama dolazi to neka normalna zima kakva je trebalo davno da nam dođe ili nas čeka kataklizma i apokalipsa? Armagedon ostavimo sa strane. Dakle, biće to prvi talas prave zime u Srbiji upravo zbog toga što će nam sa severa Evrope, gde je u ovom času jako hladno, stići hladan vazduh i spustiće temperaturu ispod nule čak i u najtoplijem delu. Priliv hladnog vazduha usloviće niske jutarnje temperature, u glavnom gradu možda umereni mraz, ali u Srbiji jak mraz, dakle i ispod minus 10 stepeni. Naravno, očekujem da Sjenica bude ovoga puta taj hladni rekorder kao i obično. Vreme mu je. Mislim, kako da ti kažem, stvarno mislim da mu je vreme. Jel se tebi čini, ili se to nama samo čini, ili je to neka činjenica da je mesec i po dana sve se nekako pomerilo? I kasnije je počelo leto, i kasnije jesen, i evo sada i zima. Jel se pomerilo nešto ili to? Potpuno si u pravu. Dakle, to zapažemo već nekoliko poslednjih godina, ali to je odraz i uticaj zagrevanja planete. Dakle, klimatske promene utiču na to da nam taj topli deo godine nekako izgleda duže i traje duže. Dakle, najtoplije u istoriji merenja na planeti. Pre toga najtoplije je bila 2016. Zašto se vraćam na nju? Tada je bio izuzetno izražen efekat El Niño koji zagreva planetu. Jednostavno, topla voda na Južnom Pacifiku menja vremenske šablone. Ono što se dogodilo u 23. je upravo to. Formirao se El Niño, a najtoplija godina sledi prema zapažanjima posle tog trenutka formiranja El Niño. Tako 2024. mogla bi biti toplija. Sa tim svojim novim saznanjima drugačije planiraš svoje letovanje, svoj odmor. Je li ideš kasnije na odmor? Je li sad onda pametno ići u septembru? Je li to taj najprijatniji, a topao mesec? A oktobar je nešto što je bio septembar. To je nešto što može svakako da utiče na planiranje odmora, ali ono što je jako važno je da zapravo svaku aktivnost možemo da učinimo komfornijom, a ukoliko je uskladimo sa vremenskim prilikama. Sada su prognoze dostupne, znamo, imamo ih svi na našim telefonima, ali ja bih ipak skrenula pažnju da je prognoza Hidrometeorološkog zavoda nešto što je stabilnije, što nema promene. Znate, vi na vašem telefonu nakon 6 sati već dobijete neki drugi simbol umesto sunca, jer to su takvi prognostički modeli nestabilni. Svakako da, možemo da planiramo u skladu sa vremenom, ali i da se prilagođavamo novim vremenskim okolnostima i klimatskim uslovima, jer planeta se nezadrživo zagreva, a napuštanje fosilnih goriva bi trebalo da bude osnova politike svake države na svetu kako bi naša planeta i dalje bila dobro mesto za život za nas i za našu decu. Često čujem od drugih, dok države nešto ne učine, džaba ja da menjam svoje navike, jer ja ne mogu da utičem na to, na klimatske promene i da se bilo što promeni. Ana, da li ti radiš onu primarnu selekciju otpada? Dakle, plastika. Da. To je nešto što svako od nas može u svom domaćinstvu svakodnevno da radi i da bar jedan korak učini ka očuvanju planete. Jer mi ako recikliramo, mi ćemo manje koristiti sirovina, manje ćemo emisije imati štetnih gasova, sačuvat ćemo jednostavno životno okruženje, ono će biti čistije za sve nas. To je jedan korak, a ima ih mnogo, kako svako od nas može da doprinese. Kažu, najviše greše oni koji ne rade malo zato što misle da ne mogu da učine. Njihovo malo ništa, zapravo brojne su te male države na svetu koje ako bi se povukle iz opšteg tog klimatskog pokreta, ne bi mogli da postignemo onaj cilj od 1,5 stepen zagrevanja i da zaustavimo tu temperaturnu krivu na nekoj prihvatljivoj vrednosti. Hvala ti, Biljo, što si bila gošća Beogradske hronike i što si nam konačno najavila zimu. Dobroveče, poštovani gledaoci. Gledate Vremenski izveštaj, ja sam Biljana Vraneš. I danas je u Srbiji bilo toplo, u Loznici je izmereno čak prolećnih 15 stepeni, ipak bili su nam potrebni kišobrani, a radarska slika ukazuje na to da je već od ponoći
oblačnost zahvatila sever Srbije, zatim se premeštala i preko ostalih predela. Bile su to tek slabe padavine, ali je na Kopaoniku ta oblačnost donela desetak centimetara novog belog pokrivača. Vazduh u većem delu zemlje danas je bio čist, a zagađen u Novom Pazaru i u još šest gradova i opština u zemlji. Narednih sati, kratkotrajno razvedravanje, ali već pred jutro. Ovi oblaci iz Srednje Evrope zahvatit će Vojvodinu donoseći kišu i pljuskove, a zatim će se premeštati ka jugu Srbije. Istovremeno na severu zemlje padavine će prestati i počet će razvedravanje. I dalje nema promene u temperaturnom polju. U jugozapadnoj struji sa Mediterana stiže ova topla vazdušna masa i dalje drži temperaturu iznad proseka. Još jedna snažna oluja stiže sa Atlantika i već je zahvatila severozapad Evrope. Oluja Henk Velikoj Britaniji donela je obilne padavine, bilo je i žrtava, a dosta problema i na području Holandije, Nemačke, Francuske i Danske. Na Božić promena vremena. Početkom naredne sedmice prava zima u Srbiji. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji. A kod nas i dalje toplo, danas je bilo kiše gotovo svuda. Biljana, da li će nam i sutra biti potrebni kišobrani? Ivanka, pre nego što ti odgovorim na to pitanje, samo kratko, taj hladan vazduh sa severa Evrope do Srbije stiže iduće sedmice. A da, sutra će nam takođe biti potrebni kišobrani, ipak padavine će biti slabog intenziteta. Večeras i noćas kratkotrajno razvedravanje, a već sutra ovi oblaci doneće kišu prvo Vojvodini, a do kraja dana i južnim predelima. Od sredine dana na severu Srbije očekuje se postepeno razvedravanje. Na visokim planinama padaće sneg. Sutra jutarnja temperatura od nule, najviša dnevna do 16 stepeni. I u glavnom gradu ujutru i pre podne biće uslova za kišu, zatim razvedravanje i najviša dnevna temperatura 15 stepeni.